Idemo da vidimo gde je naša Dragana. Dragana, gde se nalaziš? Dobro jutro svima, odnosno već i dobar dan svima, tebi Jovana i naravno našim gledocima. Mi se nalazimo na Adi Ciganli, gde se prvi put na Balkanu kod nas održava Ironman trka. Sa nama je ovog jutra Darko Savić, koji je predsednik upravnog odbora upravo ove trke na koje smo mi došli. A ja vas odmah pitam, koliko je učesnika danas ovde sa nama i iz koliko zemalja širom sveta? Pa blizu 60 zemalja, oko 1000 učesnika danas u Beogradu. Vreme je malo pokvarilo ovu manifestaciju, nije baš sve proteklo onako kako smo mi zamislili, ali pozitivna energija i osmesi na licu takmičara se trude da poprave atmosferu. Takmičari ne odustaju, bez obzira na ovo kišno vreme koje niko nije očekivao, baš 15. septembra, kod nas obično ovih dana bude neko, da kažem, više sunčano vreme i visoki temperatur. Danas ko završi ovu trku, bit će stvarno Ironman i sam naziv trke sve govori. Kažu učesnici da nisu imali baš ovakav doživljaj, ali ovo je možda, da kažemo, i pravo iskustvo i pravi izazovi koji će sigurno pamtiti. Pravo iskustvo. Mi 7 godina unazad organizujemo trku u istom formatu koja je bila pod ranim nazivom 11.3 od ove godine. To Ironman, imali smo uvek lepo vreme, ali opet kažem, treba završiti ovu trku i kada prođete kroz ciljnu ravninu i dobijete medalju, onda stvarno imate utisak da ste Ironman, ali naravno svim takmičarima savjetujemo bezbednost, da obrate pažnju na svoje zdravlje i da u skladu sa mogućnostima se trkaju. Bilo je prilično izazovno organizovati ovoliku manifestaciju, zatvoreno i dosta ulica grada. Koliko je to bilo teško? Pa jako teško. Pazite, mi imamo oko 1000 učesnika. Koliko imamo učesnika, toliko imamo i ljudi koji se brinu o bezbednosti svih tih ljudi. To su medicinski radnici, to su volonteri na stazi i to je čitavi timovi prate 1000 takmičara danas u Beogradu. Još jedno pitanje za kraj, jeste da li će ovo postati tradicija u našoj zemlji, odnosno da li će ova manifestacija svake godine do danas da se održava kod nas? Tako je, ovo će biti tradicija, znači mi imamo ugovor sa Ironmanom na 3 godine, a nadamo se da će se taj ugovor i produžiti. Ovo je za sad prvi Ironman. Hvala puno, Dene, na ovim informacijama i razgovoru. I evo, kao što možemo da vidimo ovde, da kažem, jako lepa i vesela atmosfera, iako je dosta hladno, kiša pada, takmičari ne odustaju, tako da je to i pokazatelj prave želje i volje da budu Ironman. Toliko o ovom javljanju, Jovana. Hvala puno.